Da, ovaj prvi put da učestvujem, konkurencija je bila izvanredna. Naravno da sam očekivao pobedu negde potajno u sebi, to je ono zbog čega sam se prijavio, došao sam da bih pobedio. Drago mi je da je isto mišljenje imala i publika i stručni žiri, tako da sve u svemu, globalno to je ono zbog čega sam došao, pobeda. Da, tema je odlična. Ovom temom sam se ja bavio već godinama. Kada god pričam sa mojim vršnjacima, kada pričam sa ljudima u svojoj okolini, govorim da je to osnovna poruka, da moramo da menjamo sebe, da je reforma duboko u nama. I onda kada sam video da je naziv besede, to je tema besede za ovu godinu, upravo ova, onda sam se pronašao i rekao da moram da učestvujem danas i da kažem ono što već dugo mislim.